doma. Važna stvar za mene je da kada nešto napravim, pogotovo u kamperu, da se ne vide šrafovi. Da to bude funkcionalno, lepo, da se ne vide šrafovi. Šrafovi su veoma bitna stvar i sve treba zašrafiti plus zalepiti. Kada zalepite nešto i zašrafite, to je 100 godina, što se kaže. To ne može mrdne, drži ga i lepak i šraf, to je 100%. Tako da, sada hoću da objasnim jedan detalj koji sam ja radio na ovom kamperu. To je sitnica, ali sve se svodi na tako nešto. Ovde imam jedno veliko gibljivo crevo FI35 koje ide odavde pa skroz do tamo, skroz do kraja kampera. Tako da tu da ću da provučem neke kablove koji mi budu trebali da povežem sa baterijom od vozila, sa navigacijom, sa nekim stvarima koje mi tu budu trebale kao neka informacija. Uglavnom, uvijek treba neki kablić da se provuče i zato sam ostavio ovako veliko crevo tu da to mogu da provučem sve nešto nepredviđeno. Tu ide ovde, ide do baterije i onda odatle može gore da ide bilo gde. Možda mi ništa neće trebati, ali ja sam ostavio to tu, neka se nađe. E sad, da bi to uradio, ja sam ovo zašrafio da mi to bude ravno ovde. Ovde sam napravio ovaj podest za stolice. Ovde će da ide jedna daska, ovde sto. Tako da će to da bude tu opremljeno, jedna fotelja, druga fotelja, treća, tri osobe, nema četvrte. Prvo sam izmerio ovu dasku i vericu koja će da bude u istom dizajnu kao i sam nameštaj. Pa sam je zašrafio, u stvari zatiplovo, ovako drvenim tiplovima ovde i zalepio. Znači, ova OSB ploča za ivericu. Pa sam sledeće što sam uradio, napravio, isekao iz parčića ovaj vinil da bude isto kao i ovo, da bude ovako, ne ovako iz jednog, nego sam iz parčića da bi pratio ovu liniju. To sam zalepio. Ima Sintalano neki lepak koji je mnogo dobar. Zalepio i zašrafio za svaki slučaj da se to ne bi moglo da se odlepi. Ovde sam stavio jedan graničnik od 18 mm, koliko je ova daska iverica ova, da to uđe unutra. Ja sad ću da vam pokažem kako to izgleda. Ja, to je sada ušlo i onaj L profil služi da ovo ne može da ide vamo. A ovde ću da zašrafim jedan šraf za ovo. Za ovaj lim. Tako da to neće moći da ide ovamo.
kada stavim ovu masku ovde, taj šraf se neće videti i dolazi ova lajsna i to onda dođe 100% kao čvrsto, lepo i bez šrafova, jer ovaj šraf se neće vidjeti od ovoga. I evo kako to otprilike će dila. I ovdje onda dolazi druga. I eto taj deo tu. Sve je lako skinuti, a sve je čvrsto. Znači, sad ja tu mogu da stanem bez ikakvih problema. I izgleda ovako fino, kulturno. Ovo služi da se ove ivice ne mogu polomiti. I plus je dekorativno. Evo kako to završno izgleda. Ovo je zalepljeno, zašrpljeno. Ovaj deo nije. Kada budem ovo odredio, ovaj ovde, jer će ovde biti vrata za ovaj boks ovde, onda ćemo ovo da isečemo, pa kako će to već da dođe, nemam pojma, to u hodu. Uglavnom, ovo je perfektno, a lako se skida na jedan šraf.